Dame i gospodo, našeg večerašnjeg gosta najavit ćemo insertom iz jednog njegovog davnog, davnog nastupa. Pokušavao si da pritisneš, dok pritisneš, izvadiš zete iz šešira, jel da? Rigar, bruta, rigare, bruta. Dame i gospodo, naš gost večeras, profesor Miodrag Zec! Dobroveče, profesore. Malo smo se našali, ili vi se ne ljutite? Sada se ljutim. Naravno, nije ovo... Niste ovo vi, ovo je vaš... Da. Ja sam i očekivao i gore. Ovo je vaš rođak, Dušan. Duško. Zec. Ali videli smo mađioničarski šešir. Izgleda da i ova naša vlast ima mađioničarski šešir, jer da citiram ministra Vulina, država može sve. Ćiribu, ćiriba. Može konkretno istovremeno da zabrani gej paradu, ali da se ona izdrži. Možda kaže, neće biti šetnje, pa da se prošeta, pa da kažu to nije bila šetnja, nego sprovođenje. Profesor, imate li vi neko objašnjenje kako rade te trikove? Pa ja sam fasciniran Vulinom i zaista to je veliki doprinos, što kažu logici i racionalnom mišljenju. Čudi me da niste pomenuli ovo, meni najinteresantnije je bilo ovo sa Lavrovim. To je tek bio. A, ovo, za rad su... Pa to, da. Za mir su potrebne, a za rad samo jedna budala. Da, to je stvarno, ja mislim da je to vrh toga što on izjavio. A ja mislim da treba napisati ovde kod vas da je glavno... čime se rukovodi vlast ovde, čak ne samo ova, nego inače, da bude jedna parola srpska, možda bidne, ali ne mora da znači. I da je sve, to je taj model. Da pokriva sve? Pa sve pokriva. Tako da će ovo biti samo pojedinačne eksplikacije. To je princip. Minimalac u Srbiji povećan je na 40.000, ali minimalna potrošačka korpa je 45.000. Kako biste vi, profesore, tehniku preporučili za prevazilaženje ove disproporcije? Da li smanjiti korpu, da li smanjiti želudac, da li smanjiti život? U tom slučaju su prohtevi životni drastično manji. Dobro, da pokušam da se našalim ove, mada to nije za šalu. Nikako. Nije to za šalu. U toj korpi ima jedan proizvod koji je obilat, koji se nudi, to je taj zvanični optimizam koji se širi. Pa to kad se konzumira sa tim robama, onda to dobro izgleda. Nego šalu na stranu, stalno se ovde ide se kraj neke teme. Kad se priča o odnosu minimalca i korpe, to ne znači da ćemo rešiti socijalne probleme i socijalnu politiku, a kako se to tumači? Šta ako u jednoj porodici ima i dve osobe sa minimalcem, to je jedno, ili ako ima jedna sa 7 izdržavanih članova porodice i tako dalje. Ono što treba ovde, a što niko neće da uradi, to je da se uradi socijalna karta i da se na to koncentriše pažnja. Ili imate, ja znam ti slučajeva koliko hoćete, imate minimalac, a imate vrlo, vrlo bogate ljude. Ako se sjećate onaj koga su prozivali da je najveći narkodiler, njegova penzija je 17.000, umro je po kojemu duši. 17.000 čovjek je milijarder. Prema tome, taj nominala ne znači ništa. Treba napraviti socijalnu politiku, to se odlaže, socijalne karte. Već se stalno drugi problemi rešavaju i mnogo se to krije. Predsjednik Vučić motivisao je nedavno građane jednom vrstom nagradne igre. Oni koji smanje potrošnju struje za 30%, imaće priliku da dobiju popust na račun od 30%. Ja bih otišao i korak dalje. Spreman sam da uopšte ne trošim struju, dakle 100%, i taman uštedim novac za lekove i ove kreme protiv promrzlina. Imate li vi neki savjet građanima ili bar lepu motivacijalnu misao kako uštediti? Pa imam za vas jedan savjet, pošto vama neće biti problem, vas grije ljubav prema Vučiću. I to diže temperaturu 2-3 stepena uvek. Očekivao sam ljubav prema ženi, supruzi, ali o... A mislim da je ova najrentabilnija, na dugi rok. To je s jedne strane. A s druge strane, ja i ne znam, ja i ne verujem da je Vučić to smislio, nego mu je neko rekao da mu se dodvori, da kao bude nešto interesantno. I mislim, tu ima čitav niz faulova koje su logičke naravi i besmisleni su. I čudi me da predsjednik to nešto kaže. Elementarni kurs ekonomije i upravljanje resursima pokazuje da ovaj koji je to predložio je bez veze. Evo ilustrovat ću sljedeće. On kako je ovo predložio, šta se može desiti hipotetički? Da sirotinja ili obični ljudi koji inače štede struju ne mogu više da je smanje. Oni su u zelenoj zoni, oni su najmanje sada i ne mogu smanjiti, ne mogu dobiti popust. A recimo mnogi od tih koji čak i vladaju, koji imaju i bazen i džakuzi i saunu, isključiš bazen
i dobiješ 50%, ali imaš i saunu i imaš i džakuzi. To će se desiti. Znači, onaj ko je to predlagao trebao je da zna jednu elementarnu stvar iz ekonomije. To je, ako imamo robe, to je ekonomija obe. Ako imamo robe koje možemo proizvesti, mi što više kupuješ, dajemo sve veće i veće bonuse. Kupiš 10 litara piva, pa dobiješ jedno džabe. Znači, to je osnovna logika. Ako imaš robe koje nemaš, to je struja, da je moraš racionalizati, onda se otvaraju dva pitanja što sam ja očekivao od predsjednika. Prvo, da otvori pitanje EPS-a i zašto se desilo da mi nemamo uopšte struje, a vidim da to više niko ne pominje. I zašto je neko prevrće bagere u slobodno vreme i tako, i pali i tako. Da, da. Znači, to je važno pitanje. Drugo pitanje, što bi mi ja sugerisao kako da rade. Racionisati se može putem cene. A, jel ovo treba novi softver da ovo vata? A ti imaš tri tarife. Imaš tu zelenu, ja mislim, ispod toga se ne može. Imaš crvenu i žutu, žutu i crvenu. Možeš uvesti još jednu. Što više trošiš, više plaćaš. Pa ćeš imati veliki efekat i socijalni i tako dalje. A ne da ti racionisanje ideš putem cene. Čega nema, prvo pivo je hipotetički 100 dinara, ali drugo je 200. Četvrto je 7000. Tako se to radi. I to uči jedna struka koja se zove ekonomija. Ali pošto se ovdje raspodeljuju emocije, razne vrste iluzija, tu ekonomija i ne deluje. Da. Verovatno ste čuli da je u toku formiranja novog državotvornog pokreta, kako reče predsjednik Vučić, normalnih i pristojnih ljudi. Da li je to Vučiću dosadio SNS, pa želi da se malo viđa i sa drugim ljudima, ili je SNS-u prosto istekao rok upotrebe, nije više za konzumaciju, eto, ne preporučuje se? Pa vi mene sad navodite u teru inkognitu, ja nisam, što kažu, toliko obučen za to, ali mogu se opet poslužiti nečim što ja mislim da znam. Očigledno, ovaj model sledi ono što se dešava u našoj privredi i društvu. Kako funkcionišu uspešni biznisi? Skoro sam gledao neku knjigu koja je bio uspešan 90. i ko 2000. godine, pa to je da se krstiš i levom i desnom. Šta je uspeh ovdje? Mm. E, kako se kod nas uspeva u ekonomiji? Uspeva se u ekonomiji da formiraš preduzeće, uzmeš kredite i počneš da prodaješ neku robu. Pa vidiš da to ne ide, a onda ugasiš preduzeće, ne vratiš kredite, a otvoriš novu. Sjajno! Pa ne, to je masovno se radi. Ja vam mogu ilustrovati desetine kistadija gdje se to dešava, to se svakodnevno dešava. I još je najbolje da onda oteraš preduzeće u stečaj, pa sam dogovoriš sebi da ti ga kupiš za 10% cene. Ti isti. Da. E sad, ovo je jedna dobra ideja koja se prenosi u politiku, iako je to stvarno Vučić, jer ako vi imate neku zlo misao, da mi, ja nisam... Da, man posla. A ja isto pretpostavljam da od tolke ljubavi mi se ne bi toga ni setio. On čovjek je bio u jednom preduzeću koje je imalo svoju delatnost i svoj politički proizvod. To su Srpska radikalna stranka. Pa pošto je taj politički proizvod na neki način zastario, tako to ide u likvidaciju, pa se formira modernija varijanta i novi modeli. Tako? To je ova druga partija i tako dalje. A pošto očigledno tržište je gladno, inovacija politički i tako dalje, ovo preduzeće će verovatno, ako glavni motor ode, otići u stečaj i onda je i ovo na novo. Znači, stalno uzimaš kredite političke, ne vraćaš ih i formiraš novo preduzeće i prodaješ novu robu. A pritom, izvinite, sve vreme to, što kaže narod, isto preduzeće, drugo pakovanje? Pa ne, malo on inovira program, a inovira, to ima modernizacije, kako nema. Granica se povlači od Karlovac do Predajane. Dobro, to je u skladu sa trendovima i očekivanjima tržišta. Pa jeste, zato što je jedna poruka, pošto mi idemo na mala preduzeća, to je bio hit, mala preduzeća. E, small is beautiful. Pa onda možda i to se odnosi na državu, što manja to le... Small is beautiful, to mi se sviđa. Pa tako to ima neka parola. Pa... To bi mogao biti i moj slogan, small is beautiful. Nema veze zašto. Da. E, profesore, sjećate se one pesme grupe Zana još 90-ih, priča se priča da Rusi dolaze. I to je ispalo proročki. Evo, stvarno, Rusi dolaze. Za sada znamo da ruke trljaju avioprevoznici i stanodavci, jer su skočile cene izdavanja i prodaje stanova. Da li je to ratno profiterstvo ili na to treba gledati kao razvojnu šansu? Sad ste postavili jedno pitanje koje nije što kažu za prezentaciju ni duhovitost. Ali je aktuelno i životno. Aktuelno.
Ja se, nažalost, plašim da taj tamni oblak koji najlize Evropu, da će imati potpuno razarajuće posljedice, ne samo za pojedine male zemlje, pa i na nas, nego sve ovo će se završiti velikim tragedijama, ali jedna globalna tragedija će biti da će poslije ovoga Evropa koju mi pripadamo postati periferni kontinent. Karta se razvukla, ostaje jedan kolos na zapadu i jedan novi kolos na istoku, čiju mi politiku teško možemo pretpostaviti šta će se biti. Znači, ti kad uzmeš to raspakivanje i tako da je, to će biti strašno. Ljudi, ne samo da mi nismo svesni, mnogi ovdje, nisu svesni ovi koji su aktivni učesnici. Kad se otvori Pandorina kutija, to je Grci su još to rekli, ti pitaj Boga šta će to izaći. Zato me ja ne bi ništa htio da smislim duhovito i duboko sam uznemiren time. Ali što se tiče Srbije, ljudi reaguju tako racionalno i tako dalje. Mi smo imali jedan val Rusa koji je 1918. godine došao ovdje i on je dosta pomogao Srbiji. Bele armije su tu, primio je kralj Aleksandar. Beogradski univerzitet je bio najveći dobitnik toga, jer je čitav niz ključnih profesora sa Ruskog univerziteta završila Beogradskog univerziteta, recimo, i što je podiglo njegov nivo. Drugo, sve lepe zgrade u Beogradu su projektovali ti koji su pomeli, pa slikari, pa umetnici, pa balerini i tako dalje, i to je blagotvorno delo na Srbiju, dok se oni nisu dočepali Francuske i posle su istarani 45. Bojim se da sad ova elita što dolazi nije elita toga nivoa, već to su praktični mladi ljudi koji inače rade za strane kompanije. I ja sad pouzdano znam jednu veliku, najveću firmu sa Balkana iz informacijne tehnologije, koja povlači 1000 ljudi iz Rusije i 500 iz Ukrajine, ali mnogi od njih ne žele da uđu u Srbiju. Oni žele da prva stanica mora bude Hrvatska ili Evropa. Oni žele da prođu s onu stranu zavese. Ovo se stavlja nova gvozdena zavesa i pitanje je ko će s koje strane ostati. Ja iz ličnog iskustva mogu reći to, kad sam ja imao tu tragediju da moram da napustim Bosnu i univerzitet, prvi poziv da se ja preselim je bio Zagreb od profesora Marijana Korošića, koji je divan, jedan čovjek koji bi prvi ponudio uhljebljenje zbog političkog progona. Ja sam rekao, Marije, ne hvala ti, ali ne bi se dva put selio i prešao sam s ovu stranu zavese jer sam znao što dođe. E sad je pitanje, kad sad smisli da li sam pogrešio ili nisam pogrešio. U tom smislu, ova je stvar opasna. Posledice su nepredvidive. Stradaće Rusi, stradaće Ukrajinci, stradaće Nemci, stradaćemo mi. Na kraju, pitaj Boga gdje će ta bomba koja se najavljuje pasti. Ja se nadam da neće na Paraćin, da će malo dalje. Hvala vam, profesore. Uvijek vas je zadovoljstvo slušati. A svi vi koji želite profesora da slušate još, imate njegov zvanični YouTube kanal, je li tako? Ima. Profesor je jedan od naših najpopularnijih YouTubera. Nisam rekao najmlađih, nego i najpopularnijih. Pa idite tamo, ima šta pametno da se čuje i vidi. Miodrag Zec. Još nešto mogu da kažem, kad ste vi pomenuli YouTube kanal. Suština mog YouTube kanala da ja izložim javnom sudu što sam govorio 1991. 1998. 2000. 2010. jer ja nemam političko preduzeće, ja zastupam ipak jednu liniju, jedan dizajn. Vidite, ja sam sav u crno. Ali su vam misli svetle. Hvala vam, evo ruke. Hvala i vama. Možete slobodno uzmeti što je. Uvek treba.